Pozdrav svima, ljudi, Vučko, ovdje dobrodošli u ovaj klip. I danas ćemo igrati Agar.a i kao što vidite nisam igrao i ovako se zove. Ovako. Ja ne mogu snimati šifre, ne znam gdje se kući šifre. Napišite mi u komentarima neke šifre za Agar.io. Jer ja ne znam nijednu šifru. Pa, sad ćemo možda biti u nekom mjestu, možda nećemo. Ne znam. Hoću se razmažavam, da bi dobio skor 100 miliona. Šalim se bre ljudi, to ne može. Najveći skor je 100.000 miliona. Šalim se. Kako može 100 miliona kad 100.000 miliona više? Da. Bog. Izgledam sam ga sada ja. Idem Bog. Yes. Yes. Yeah. Yes. Oh yes. Idu vjede. Mora nećete njih. Ja bih pokrenula lice kažu. Kad bi ja naprimjer bio prvo nešto i pojao bi sve, ja bi bio onda ovo ovdje nešto. Ne ide na čep. Ja sam se tako zeznio. Ja vidim, mislila sam neka fantomna kugla. Ono odjednom čep. Ko ne zna šta je čep, to je to tu. Ne, neću sad imam čep. Ne, neću sad. Pa vidi, on je. Nula mjesto. Yes, no. Da, sad igramo s jednog mog drugara. Kao što vidite, sad je treće mjesto, ova zvezdica, 999 zvezdica. To je napisalo kao skor da mu budem. Čekaj, moramo sad da ga nađemo. Idem znači da pogledam. Klasa. Idemo na timovima. Ne znam da. Najmanje tim. Ali zato idemo na čeps. Ove čeps mogu da pogledam samo. Ne znam. I vidjet ćete jednu foru. Neće moći zeleni da nas pode, vidite se da. Vidite, ni njih ni oni nas. Da smo mi sa timom. Ali zato plavi ako pojedu. Ovo je čak. Ovo je crveni čak. Biće 100% ne prvo mjesto imali pojedno. U čep. Ali zato ja moram biti sada 90 veliki. 1000
Treba bi da budem milion. Dun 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 dun. Treba bi da budem milion. Treba bi da budem milion. Bak bak bak. Rozmawiała jeszcze. Rozmawiała jeszcze. Rozmawiała jeszcze. Rozmawiała jeszcze. Rozmawiała jeszcze. No, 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 no. Ne. Jumbo, zamknij. No, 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 no. No, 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 no. Yeah. No, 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 no. Tak. No, razem lecie, czy opowiadam. Nećeš valjda da ga pojedeš, hoću ja da ga pojedem. Hoćeš da filmujemo? Ej, pitam te nešto. Evo ti jednu tu. Ovo će biti kratak video. Nešto neću pričati, ne pričam se. Evo, ima dva videa koji su kod nekog, koji su kod Nina Pečić. To sam ja na slici, ne znam što, nijem bio tad uključen moje, moje znate. Nešto tamo. Plav, ne, sad hoću da poginem i da budem slobodni. Ne. Like. Ajde sad ćemo drugo s mom. Tako će. Da budemo treći. No, zeleni smo. Htio bi da smo plavi. Idemo sada u timovima. Igrat ćemo i išći ćemo. Bar će bude fair, ići ćemo džepovima. Ići ćemo džepovima. To je bilo to,